Važno je čuvati svoju tradiciju i važno je na neki način sačuvati ono što ukazuje na neka vremena. Ja sam otišla kod gospodina koga ćete upoznati uskoro, a to je gospodin inženjer Milivoje Joksimović i bila sam oduševljena uopšte sa onim što on ima i o čemu mi je govorio i želim to sa vama da podelim. Dobar dan, gospodine. Hvala vam što ste me primili ovde u vašem domu i recite mi, šta je ono što ste vi skupljali ili ste to nasledili? Šta je bilo? Ja sam te ploče nasledio od mog pokojnog strica koji se zvao isto Milivoje Joksimović. On je bio predratni general. Znate, ja nisam bio kolekcionar, ja sam čuvar tih ploča. Taj gramofon je verovatno moj vršnjak, ja mislim, negde iz 1930. godine. Koliko vi imate godine? 78. E, ovde je regulator brzine, stoji na 78 opretaja. Evo, pustimo malo da se zalaufa. Sad ćemo. Samo vidite, ovo ima elektrola, ima firma, ta, ovo je bio moderan gramofon, on je portabl, zakružuje se kao kuferče, pa se nosi na žur negde, tako da se ponese sa pločama, da se svira, da se igra i tako dalje. I ja sam ga upotrebljavao 51. 2. 3. godine, ovaj, skupimo se društvo, pustili smo neke muziku, malo za igru i tako dalje. Ja sam najviše volio da igram English Valcer. I među tim pločama je i ploča prestolonaslika Aleksandar Kolo. Ova ploča pripada više prestolonasliku Aleksandru i Gubeli. Ta se ploča slučajno nalazi kod mene. I ja sam poželeo da ja ovu ploču na neki način njemu dostavim. Zašto mislite da je ova ploča tako retka? Mislim da je retka pošto je sve što je odisalo na staru kraljevinu, na monarhiju, na prestolonaslednika, da je to uništavano 45. godine. Mislite? Pretpostavljam, jer znam da su i na česmama gde su bile table posvećene, da je to voda kralja Aleksandra na Zlatiboru, na Kraljevoj vodi, i to je bilo ištemovano sve 45. 6. godine. Tako da je mnogo kasnije, negde 60. i 70. godina, ponovo napravljena replika te ploče na česmi tamo, koju sad vidite, recimo, na Zlatiboru kad odete. To je nova ploča napravljena, ona stara je uništena, sve ištemovano bilo. Vi mislite da mi nemamo običaj da čuvamo svoju istoriju? Ne. Uvek svako smatra da istorija počinje od njega. Tako da vrtite? Da ne bi smanjila se brzina, onda da ne pohvarim ritam. Zato, sigurnije. Od starog Federa. Na zdravlje. Baš lepo. Međutim, gospodine, vi imate još neke ploče. Toček njegovog veličanstva kralja Petra I. To je tako bilo popularno, prodavalo se. Mislim da je malo ritam drugčiji u odnosu na ovu sad, što se našu himnu srpsku. To znaju ovi muzikolozi, oni znaju. Kako je to bilo onda, kako je sada.
Eto, to je ta priča. Setili ste se, jel da? Setio sam se. Ovo, znači, nećemo. O čemu razmišljate uglavnom sada? Mislite, uopće, šta radim kad ništa ne radim, jel? Ta, ja razmišljam o tome kad će da donesu zakon o povraćaju imovine ove što su nam uzeli 46. godine, mome ocu i mom stricu. Te je palica donaj sa druge strane puta, tu smo imali imanje 100 hektara. A sada šta je tamo? To je sve država uzela. Ali imate vi gde da odete na Zlatibor? Ne. Imali smo vilu na Zlatiboru. Bar malo da vam brate. Ništa. Ništa. Oni su po vidu agrarne reforme u stvari konfiskovali imanje mome ocu. Uzeli su svu pokretnu imovinu, sve onako kako je zatečeno stanje. Bio kriv za nešto? Ništa nije bio kriv, bio kriv što je imao to. Imao sam lepe skije gore na Zlatiboru, lauferice. I voleo sam da se skijam i uzeli su i te skije. Ja sam više žalio tada za tim skijama nego za celim imanjem. Što je dečko ja 14 godina, šta je meni bilo bitno? Vi ste u suštini, niste zaboravili, ali ste na neki način ipak nešto i oprostili. Jer kako drugačije da objasnim da ste vi gradili Pančevački most? Pa ja sam voleo da radim svoj posao. Radio sam, igrao sam igru po pravilima igre. Igrali smo se socijalizma, igrali smo se radničkog samoupravljanja, igrali smo se tako svih tih stvari. Ja sam se pridržavao tih pravila. O vama su baš pisali, ovo su sve isečci o vama. Ja sam pripremao i učestvovao u prevlačenju Pančevačkog mosta, ovoga sada što vidite. On je ceo pomeren uzvodno za 7 metara i 34 cm. Ovo sam ja. Je li to razlog vašeg zadovoljstva? Jel da? Ko je ovo? Supruga, ćerka Jelena, sin Predrag, snaja Dušica i zet Milojko. A ovo su unuci Miodrag, 22 godine, Dušan, 20 godina, 13 godina Marko iz Holandije i mala Sofija, 2 godine. Je li život lep? Pa lep je, kako ga gledate, lep je. Pa ništa vas ne boli? Pa ništa me ne boli. Boli me što su mi otišli u Holandiju, to me boli. Mali Marko dođe kod mene, godišnje dođu, za Đuđevdan dođu. On zna srpski dobro, jer imao je 3 godine i po kad je otišao. I ja ga stalno pitam, Marko, znaš ti šta ne smiješ da zaboraviš? Kaže, znam, šta, da sam Srbin, da je Srbin, to ne smije da zaboravim. Thank you.